Dobar dan, dragi moji. Danas ćemo spremati turšiju od grožđa. Zato nam je potrebno 3 kg grožđa, sultanije bez semenog grožđa, ovako i belog i crvenog. Potrebno nam je 2,5 litra vode, esencija, ova jedna čašica, 50 ml, treba nam 140 g soli, 70 g šećera, 1 vinobran i nekoliko ljutih papričica, otprilike 10-ak. I sada krećemo sa pripremom turšije od grožđa. Da počnemo sa pripremom. U litar vode, znači sipamo litar vode koji smo odmerili. Sipamo so, 140 g soli. Sipamo šećer, 70 g šećera. Sipamo esenciju, 50 ml esencije. I sipamo vinobran, 1 kesicu vinobrana. Sve to dobro promešamo i ostavimo da prokuva. Kada prokuva, prohladimo i dodajemo ostalih 1,5 litar vode. To ću vam pokazati kasnije. Grožđe je očišćeno, zrnce po zrnce, birajte, gledajte da bude zdravo, jer oštećeno može da pokvari. Paprike oprane, smesa skuvana i prohlađena. Sada ćemo 1,5 litar vode sipati. Ovdje je odmereno 1 litar i u bokalče pola litra, znači to je u 1,5 litar vode. Sipamo ovu smesu od 1 litar vode sa sirćetom, sa esencijom, sa šećerom, vinobranom što smo kuvali, znači ohlađeno u ovu običnu hladnu vodu. I to je to, sada slažemo naše grožđe u tegle pripremljene. To ću vam pokazati i nalijemo sa tom smesom. Evo, grožđe je složeno u teglice sa ljutom papričicom. Vidite kako ono lepo izgleda. Lepo složeno. Tu je po 1 ljuta papričica i sada nalivamo sa ovom vodom. Nalićemo sve tegle. Vidite kako lepo izgleda, a tek ukus. Mešavina slatkog, ljutog i kiselog i slanog. Fenomenalno. Obavezno probajte da napravite, sigurno se nećete pokajati. Evo, nalivene su. Ostalo nam je još tečnosti, nećemo ih zatvarati ovako da prenoće. Tek sutradan, pošto grožđe upije, nalićemo i zatvoriti i to je sva procedura. Evo, kao što vidite, prenoćilo je, grožđe je upilo, tako da ćemo sada dodati biber u zrnu, par zrnaca.
i naliti sa onom tečnošću što nam je ostala od juče. To bi bilo sve, zatvaramo tegle, a vi, dragi moji, zapratite me, udarite zvonce da vam stignu obaveštenja. Uskoro novi video, pozdrav za sve.